Zdravo! Šta ima novo? Kako si? Mnogo toga imam da ti pričam. To je Đura. Ko ih je dirao? Idem do Đure. Izgleda da mu je potrebna pomoć. Za to vreme poslušaj pesmu o Đuri. Papagaj Đura. Dobili smo papagaja kad je bio mali. Đura smo mu ime jednoglasno dali. Otkad Đura kod nas dođe, čuđenje u kući nikako da prođe. Čudna ptica biće Đura. U kući smo svi slutili, jer smo se na njega vrlo često ljutili. Sve što smo mislili, zaista će se dogoditi. Nismo mogli bolje pogoditi. Kogod je kod nas zbog Đure svratio, Đura mu nije dobrodošlicom uzvratio. Ovu priču što sad pričam potvrdit će vam svako. Nema laži, nema šale, bilo je baš tako. Đuro, Đuro, slatki Đuro, iz milošte smo ga tako zvali, ljubav smo mu našu nesebično dali. Sa našim trudom nismo ni tren stali, a on nas je gledao ko da smo s kruške pali. Ne bi nam prišao kada bismo ga zvali, došao bi samo ako bismo mu nešto dali. Da se kupa nije dao, da se igra nije hteo, uspešan je bio samo kad je jeo. Leteti je umeo, ali radije je sedeo, voleo da ga nose jer noge je štedeo. Ajde Đuro, kaži nešto, molili smo ga često. Da ne čuje našu molbu, glumio je vešto. Učili smo Đuru svakoga dana. Učiti se nije dao, neznanje je dobro znao. Ništa Đura nije znao, ni da priča, čak ni da se žali. Priznali smo tada da mu nešto fali. Da li bio lenj ili ga je neka muka mučila? Njegova pametna glava ništa nije naučila. Rastao je Đura i bivao sve lepši. Krasna ptica Đura posta, tad primi smo jednog gosta. U goste nam dođe lepotica rada. Ni sanjali nismo što se desilo tada. Poče Đura tada pričati, stade se Đura svakodnevno lickati. Ništa ga više mrzelo nije, on svoju ljubav nije hteo da krije. Ljubav je zaista čudna stvar, neznanje tad pade u zaborav. Đura druga ptica posta otkad primi smo našeg gosta. Trudio se Đura da pamet svoju pokaže. Malo je bilo načina da svoju ljubav dokaže. Shvatili smo tada šta mu treba, da zavoli sve što nije voleo pre. Svraćala je Rada jako često, a ni Đuru u kući nije držalo mesto. Ali jednog dana Rada iz komšiluka ode. Na dugo putovanje rešili su da je vode. Đura tad nova ptica posta, a od onog kavaljera ništa više ne osta. Sad je Đura druga ptica,
fudbal rado gleda. Pravi nered gde god stigne, ukrotiti se ne da. Što bi trebalo, neće. Što ne bi smeo, hoće. Da priča ne prestaje, budan dugo ostaje. Bili su mu drugari, i Čeda, i Bora. Nisu uspeli da reše što se rešiti mora. Upoznao je Ljilju i Smilju. Vratila se čak i Rada, ali njegovo ponašanje isto je i tada. Imali smo nade da će sve da se sredi, ali danas što činimo nikako ne vredi. Prošlost nam je smešna, sad nas nove muke muče. Mnogo nam je bilo lepo ono što je bilo juče. Danju, noću, gde god daje, ludosti mu nikad dosta. Šta će biti danas, sutra, kad primimo